Osnovna i srednja škola 9. maj organizovala je zaista jednu lepu kulturno-sportsku priredbu. U pitanju je, dakle, dan fair playa. Na Trgu Slobode osnovci iz 12 škola iz Zrenjanina i okoline, zajedno sa roditeljima i nastavnicima, porukama su rekli glasno da ne žele nasilje u školama. A pesmom Inkluzivni hor škole 9. maj takođe je poslao jasnu poruku da se uz muziku mnogo lakše prevazilaze sve razlike u jednom normalno evropski orijentisanom društvu u kakvom želimo da živimo. Ostvarenje ove manifestacije obezbeđeno je u okviru DILS projekta pružanja unapređenih usluga na lokalnom nivou, koje realizuje Vlada Republike Srbije i Ministarstvo prosvete sredstvima Svetske banke. 2006. godine škola 9. maj uz pomoć našeg proslavljenog košarkaša Aleksandra Saše Đorđevića i UNICEF-a otkrinula vrata škole bez nasilja. Pa ja sam stvarno oduševljena sama činjenica da se 12 škola pridružilo ovako, na ovakav način umrežilo, sve zahvaljujući programu Škola bez nasilja koja je u stvari započela celu priču o nenasilju, fair playu u Zrenjaninu i stvarno je divno videti da je projekat toliko zaživeo u ovom gradu i da je cela zajednica ga prihvatila kao svoj. Naravno, podrška medija uvek je bitna, evo mi možemo da se pohvalimo, naša emisija se zove ZR Fair Play, znači u pravom smo tonu. Da, naravno, i to za ovih hvala. Naše ovaj, ideja bila da kao kroz fair play, kroz sport, decu najbolje možemo približiti i preneti tu poruku nenasilja, jer kroz, kako vide sport kao nešto što nije takmičenje čisto da ko će pobediti, ko neće, nego da jednostavno svi treba da se igraju i da svi treba da budu ravnopravni, onda naravno i ostale poruke nenasilja mnogo lakše deca prihvate. U drugom delu manifestacije koja je bila protkana sportskim sadržajem, lepo je bilo vidjeti sve učesnike u jednom kolektivnom zagrevanju. Učesnici su se maksimalno potrudili da sve protekne u sportskom duhu i fair playu. Dobar dan, ja sam Šehrzada Šari, 8.3 iz 9. maja. Ja sam Dalibor Gušić, prvi sam razred srednje škole. Ono što je najbitnije, učestvovali ste u ovoj manifestaciji, konkretno šta ste radili, čime ste vi doprinili da ova manifestacija bude zaista uspešna? Ja sam pitao građane da napišu neke poruke protiv nasilja i delio sam flajere. Ja sam pevala u horu i čitala sam o poruku. I za sam kraj, šta mislite, ko će pobediti ovde, profesor ili nastavnici, kada je košarka u pitanju? Pa nije bitno, važno je da se igra fer i pošteno, po meni igramo svaki dan, tako da nije bitno ko će pobediti, svi zajedno pobedimo. Bitno je da se lepo slažu, da lepo igraju i da ne bude, da bude fair play igra. A onda je usledilo takmičenje u šutiranju trojke u kojem su se okušali mnogi učenici, nastavnici, roditelji s uspehom i rukovodeće strukture prilično neuspešno, ali svi sa jednim sloganom: naš milje je nenasilje. Dakle, bavljenje sportom, negovanje fair playa, druženje kroz radost, igru i muziku. U napetim dvobojima nije izostala podrška takmičarima, koja nekim davala krila, a nekima nikakva pomoć nije mogla da popravi šut. Sve u svemu, to je bilo lepo druženje svih okupljenih. Radi reda, a ne radi isticanja rezultata, treba reći da je najbolji trojkaš gospodin Boža, predstavnik osnovne škole 1. oktobar iz Botoša. Osnovna i srednja škola 9. maj je škola za decu sa smetnjama u razvoju i mi smo već godinu dana u projektu DILS koje je podržalo Ministarstvo prosvete i UNICEF, čiji su predstavnici danas bili sa nama. Znači, to je projekat Škole bez nasilja i mi smo u okviru tog projekta imali niz manifestacija na kojima smo okupljali naše sugrađane, pre svega učenike redovnih osnovnih škola. Prva veća manifestacija je bila 25. septembra ovde u školi, to je prva inkluzivna likovna kolonija. 7. decembra smo napunili halu sportova, bile su prve inkluzivne igre bez granica, kad granice ne postoje igramo se mnogo bolje. I danas sa parolama nenasilja smo se okupili u centru grada i to nije slučajno. Naš neformalni partner je i grad Zrenjanin, a u svakom slučaju hteli smo da budemo što vidljiviji i da uključimo i naše sugrađane da svojim parolama nenasilja učestvuju u čitavom ovom projektu i u čitavoj manifestaciji. Kada sam se obratila sugrađanima, rekla sam da je ovo samo početak i da
smo na neki način samo otkrinuli vrata, ali to što umemo da prepoznamo nasilje i što umemo da reagujemo u nasilnim situacijama nije dovoljno. Da mi moramo u svakom slučaju da prepoznajemo i to razlike, da prihvatamo razlike i da se tako različiti, znači družimo i učimo i razmenjujemo iskustva i igramo. Igrali smo se danas u školi i trojkom, bacali smo trojke protiv nasilja. A u revijalnom susretu u košarci takmičile su se ekipe Fair protiv Playa. I naravno, uz obilatu pomoć sudije i voditelja programa, susret se završio kako i treba. Dakle, nerešenim rezultatom 10-10, jer su svi učesnici ove manifestacije koje je pokazalo koliko se može u samo malo volje, jednom rečju iskazano, pobednici.